Reci mi, imaš dvojno državljanstvo, da li očekuješ poziv jedne reprezentacije? Pa iskreno, trenutno ne očekujem. Mislim da u jednoj i drugoj reprezentaciji ima dosta kvalitetnih igrača od mene, tako da pre svega očekujem da mogu što više da pomognem u narednom periodu u Ciboni, a što se tiče reprezentacije, stvarno ne razmišljam o tome. A za koju bi reprezentaciju više volio zaigrati? Za reprezentaciju Srbije. Dobro, pošteno.